Joj, sad ko će da ide do Meksika? Da, izvolite. Alo? Alo? Da, izvolite, gospodine. E, dobro jutro. Poštovanje, svaka čast, izvolite. Pa ja recite mi, kaj pijete to? Molim? Kaj imate za piće to ovdje? Ne razumem. A, evo. Evo, nek snimi kamera šta pijem, pošto jedini čarobnjak ne laže. Svi ostali lažu, jedini čarobnjak ne laže. Evo, čarobni napitak. Evo. Evo, nek prikaže kamera da ne bude poslije da lažem. Čekaj, gde je? Evo ga. Jel vidite da nema ništa, a pijem stalno? To je nevidljivi čarobni napitak. I možete da probate. To je. To je od sise, od maca. Ja malo istresem. Alo? Alo? Da, izvolite. Hover ovdje opet. Da mi reci samo, nisi mi rekao kako budućnost ima naša veza sa onom djevojkom kojim prijeti muškarac. Pa znate kako, ona vas... I šta je tu meni za činit? Pa ona vas voli. Da, dobro, to je ovoga istinica i to je sve u redu, ali kako je naša budućnost? Pa vi ćete imati 4 dece. To je vaša budućnost. Evo je. Alo!